Dok se mnogi od nas oporavljaju od bogate božićne i novogodišnje trpeze, neki, nažalost, čari praznika nisu uspjeli ni da osete. Distribucija kuvanih obroka korisnicima Narodne kuhinje nastavljena je 6. januara. Kuvani obrok u Crvenom krstu priprema se za 1100 korisnika, a na meniju se naizmenično menjaju grašak sa krompirom, gulaš sa kobasicom, pasulj sa slaninom, rizi bizi, kao i paprikaš sa kobasicom. Za ovih 1100 korisnika i njihove obroke tokom 2013. godine potrošeno je 20 miliona dinara, a za ovu godinu zbog poskupljenja goriva i namirnica predviđeno je i izvesno povećanje sume za ovu namenu. Korisnici Narodne kuhinje Dragan Lebović i Đerđe Kovač danas su porazgovarali sa nama. Kako ste premostili period kada nije bilo obroka? Pa jako teško, pošto svi znamo da kako je teško bez ovog ručka i inače teško podnesemo. Ja sam i samohrani roditelj, tako da je teže bilo mnogo. Nije bilo puno razmaka, ali jako smo osjetili svi korisnici koji su tu. Znači svi su osjetili isto kao i ja. Da, ima 72 korisnika, ima puno njih kojima je ovo jedini obrok. Ne znam baš pona osoba, ali ima puno njih. Koji ima ovo puno znači, znači jedini obrok. Kako ste zadovoljni sa sadržajem, to jest menijem ovih obroka? Pa meni ovo puno znači, kao što sam i rekao do sada, da kao i svakom drugom, pošto sam samohrani roditelja, isto ovaj... Sadržaj obroka? Pa sadržaj obroka je dosta dobar. Suditi po onome, po mogućnostima, dobar je. Svi tako, isto su mišljenja svi korisnici, znači po mogućnostima kako kuhinja može da se skuva obrok, tako su svi zadovoljni. Znači. Kako se snalazite za dalje obroke, to je za još dva obroka u toku dana za vašu decu? Pa teško, veoma teško, pošto sam i bolestan malo i teško. Deca mi pomažu, uglavnom imam dvoje starije dece koje rade i tako. Božićni i novogodišnji praznici su iza nas. Da li su vaša deca imala sve ono što su imala druga deca? Pa nisu baš sve imala. Nisam im mogao pružiti baš sve što mnoga deca imaju, ali nešto su od toga imali. Ali mnogo nisu, mnoge stvari nisu koje su druga deca imala. Trebalo da podeli je uvek po delovniku. Za koliko članova porodice je ovaj obrok? Tri, za troje nas. Kao. Tri člana odraslih će se danas ručati gulaš. Jeste, to. Recite mi kako ste premostili period za božićne i novogodišnje praznike do 7. januara? Kako smo proveli? Bez obroka. Pa teško, bez obroka, bez kuvanog što. Koliko vam znači ovaj kuvani obrok i da li je možda ovo jedini obrok koji imate u toku dana? Pa ovo jedini, da. Recite mi da li su članovi vaše porodice odrasli ili su mladi? Jeste, odrasli i bez posla kao i ne, zato smo prinuđeni na ovaj učak. Da li primate još neku vrstu socijalne pomoći? Jeste. Primate još pored ovog? Da.